U osnovnoj školi Nikola Tesla u Novim Banovcima u subotu je organizovana akcija sakupljanja starog papira. Akcija je naišla na veliko interesovanje učenika i njihovih roditelja, rekao je vršilac dužnosti direktora Bojan Ivošević i istakao da će škola nagraditi najvrednija odeljenja u ovoj akciji. Imamo danas organizovanu akciju sakupljanja starog papira, koji treba da učestvuju svi učenici ove škole. Zatim imamo predviđeno za danas još za 7. i 8. razrede radionice u okviru profesionalne orijentacije, kao i školski kviz koji će biti održan u 12 sati u Domu kulture. Kao što vidite, deca su se veoma odazvala, odazvala su u velikom broju u ovoj akciji. Planirane su nagrade za odeljenja, odnosno razrede koji budu najviše skupili sekundarnih sirovina, tako da još nismo odlučili o nagradama, ali ćemo vidjeti da to bude nešto što je njima najpotrebnije u tom trenutku. Organizovanje ovakvih akcija je jedan od načina da se deca angažuju i na praktičan način uče o ekologiji. Učenici Uroš Popadić, Marija Pupovac i Blagoje Bulajić zadovoljni su učešćem u ovoj akciji i ličnim doprinosom očuvanju životne sredine. Ja sam sakupio oko 2 kile papira i zadovoljan sam, mnogo sam zadovoljan zbog toga što ti papiri su se iskoristili, a sad mogu i još mnogo puta da se koriste. Meni je drago što se ovo danas održava jer će se mnogo sačuvati drveća i naša okolina će biti lepša. Pa ja sam donela nekde oko možda 4 kg papira. Ja volim reciklažu zato što može svašta se sačuva, a i taj iskorišćen papir može da se pretvori u nov i da se mnogo radi na njemu. Također će i ta, ako se bude i dalje čuvao, moći će da se dalje koristi. Za razliku od Evrope, gde se reciklira više od polovine otpada, kod nas se preradi tek 15%. Kako bi se popravio taj negativni skor, potrebno je više raditi na podizanju ekološke svesti građana, pre svega najmlađih.